Prvo, prvi put sam vidio čovjeka u životu, tako da to su neka pravila, samo naša u stolnom tenisu, da je možda igra olimpijske igre, ne možda igra svjetska prvenstva, onda nemaš priliku da ga vidiš. Nisam očekivao, mislim, da će tako odigrati, a on, pre svega, ja ne znam čovjeka, a u stolnom tenisu inače znam sve igrače. Tako da nije lako, posebno prva partija, pa Kinez, dobro je. Večeras, Englez, igrali smo zajedno u klubu, dosta dobro se poznajemo, po meni je 50-50. Sve zavisi od njega i od mene, mislim, koliko ko može da pruži u tom trenutku. Treće kolo, opet Kinez, samo iz Singapura, šalim se. Mnogo, ovaj meč mi je mnogo važniji nego sledeći. Mislim, ukoliko ovaj dobijem, da mnogo više šansi imam u sledećem meču.